Držite se, to sad cesta. Ma ne seca. Teraj! Krenite na uzbrdu da probamo malo. Imamo i rad. Idi ovam bre. A ko naš rezervat? Ajde, Jana, Prešalti, ne valja. Pušti se, Darko. Oj! Au, da šal... Kako je na put. sad, 3, 4, slikamo, evo. Žiko uči tamo, evo. Tu sam ja. Da vidimo da ima voda. Ne. Ima, dobra temperatura. Pazi! Ohohohoho! Kakav put možda. Put! Gdje je išao? Ajdemo god do njih, do Bukara. Ajde. Šta je taj tražio? Kako ovo iskopano, Bože. Da se vratio taj zakon? Ne znam. Jo! Nikad nije bio ovakav put. To vozi neki nešto. Preko dan kupacije. A? Ja sam. Ja dobro. Vozi neki jugu nešto uzio. Ali otišao je jedan i dalje to. Pa se! Čekaj, ima rezervat. Da vode se čuvuje još. Aha. Do tehnika. Pa neće. A, sad je do tehnika. Tako još bolje staneš. Gubi me. Voza temperaturu radi. Radi, dobro je tako. Jok, šlajfaj. Lajpuj malo. Malo te radi ovdje. Ubaci ga u prednju. Lajpuj. Izvini, tako? Paklena mašina. To je stevo naša njiva. Jel ova? To je opet svašta neki da dođe da posjećujete tamo. Si je posjećujemo. Korov. Nije sam prska. Ja, opet svašta. Viš što traktor god, nije. Ovaj snimak ispućuje na Facebook. Baci bre. Jo. Ja još i dalje snimam. Dođe policija te kaže. Probaj ovako da uđeš ovdje. Pa što? Ja sam probao i siđeš ovdje. Ne znam šta je ovdje. Probaj bre. Ali ubaci u prednju vuču ako probaš. A nije interesantno samo ni spod. Evo ovdje si probao. Oooo. Sad ću praviti jedno video za Facebook. Jebem ti. Oj! Za malo. Ubaci ovo drugo. Čekaj, vidimo rezervat. To je naš rezervat. Ovdje je radio, vidite sve. Ovamo, tere vam bre. Vidiš me tam? Čuješ? Ej! Ovamo snimu pro njih. Te. Gdje će vam? O, ej! Ode!
Igore! Oće! Izvučimo ovo. Gledaj zad, šta radi? Koliko to što šatoka? Po prednji žrtkovi. Ovo menjar samo, da. I odmah ide. A pravo nije važno da se to što. Nema veze. Hoćemo kroz vodu. Sve po D. Kroz vodu. Oo. Vozi tu dole. Ovamo dole. Ali znaš šta, tu smo se jednom nasadili bili. To se srećem, Srećko bio. Pa Srećko izvutivo. Pa dole možda prođemo. Biće može. Ma idi, ajde. Vozi polako. Idemo ovamo prođemo. Idemo li za Stanjiku? Znaš, idemo li na to Stanjiku? Da. To su čari bogave. Pakleni vozači. To je naš pakleni vozač. Idi iz Crniku tam doli. Tamo. Eto go. Je li ovo čipi, ja? Aha. To dole, nizgo dole. Kosu teraj. Teraj tam kosu. Ovako dole, a? Da. Teraj Miško. Tu ne može ni proći. Jo. Tamo dole iza do brdića. Sad vam tu sve. Aha. Idemo i... To može u hodu ti zbaciš. Da. Prednju vuču. Oje! Ne sad je. Teraj, Tu, teraj. ima tu prolaz. Tržište Igore. Ima slobodno, sam polako. Tu je orano, kopano. To planina, tako da tu moguće da ima vode. To je voda. Bunar. Ne kopam unak. Moguće da ima vode. Šta kažeš, može u vožnje da... Da ispasiš. Ako hoće, Da ga gurne dole? da. Malo smanjiš gas i gurneš. Viš? Pa da mu popustiš u Da. nogu. Prava tako da ne za puta. A tu se može ide sad. Ali tamo gor gari pravo. Ne, gore. Tako kako ideš tamo. Što? Tako da nije. Aha. Na Totino, gdje je baš? To mire. Totino je ovamo da je. Izvini. A ne znam kako mire tamo. Ovo visoko, ono. Ništa. Gdje ćeš tam bre? Idemo. A tu pored Pravo Stanjiku. gore. Što da sam gleda? Ausput. Kako? Pa ima prolazi na tako jedno mesto, cel. Tu da. Da. Ausput. Zakaj na puke to? To? To puke to. Pa šta ima ovdje ništa? Zato vidi to sve. Gdje se mora dati? Tu teraj do toga jasno, tam teraj do drveta, ti oči, tu stani negdje. Ne možeš dalje u Banike, stani. Da vidimo temperaturu. Dobra je temperatura.